Sve je spremno za tradicionalni trodnevni svetoilijski vašar. Balerina je ponovo u Knjaževcu. Za manje od 1500 dinara prodavci iz svih krajeva Srbije mogli su da rezervišu željena mesta. Ove godine generalno nekako je slabije interesovanje, pa pretpostavljam da i ekonomska situacija utiče na to, da je verovatno i slabija kupovna moć stanovništva, pa onda i trgovci to osjećaju, pa neki prestaju sa radom i polako prestaju da dolaze, ali popunit ćemo sva mesta. Prodavci su pristigli iz Niša, Kruševca, Jagodine. Dok jedni uveliko rade na postavljanju tezgi i montaži zabavnog parka, drugi već stavljaju novce u svoje novčanike. Pa očekujemo da zaradimo nešto. Šta bi drugo mogli da očekujemo? Zato smo došli. A kažite mi, da li su vam bila skupa ova mesta gde koji ste trebali da rezervišete? Pa na odnosu na druga mesta, Knjaževac nije skupa. Odakle ste? Kruševac. Očekujemo dobru zabavu, dobar provod, imamo dosta dobre radnje. Po prvi put dva Luna parka, Balerina, Enterprise, ima zabava za decu, za omladinu, za odrasle. Mi smo tu da zabavljamo omladinu, decu. A zarada? Pa trebalo bi da bude. Pa će vidimo kako će bude sutra. Da li vam je bilo skupo mesto? Jeste, 3600 sam dao za 2 metara. U javnom komunalnom preduzeću Standard potvrđuju da su cene zakupa iz godine u godinu veće za 6-8%. Tih 3 kvadrata kao za jednu tezgu u prvoj zoni staje sad za ovaj naš vaša trodnevni Svetog Iliju koji je od 2. do 4. augusta, znači četvrtak, petak i subota. U prvoj zoni 4.080 dinara, a u drugoj zoni 3.630 dinara. Tokom predstojećeg vašara za saobraćaj će biti zatvorene ulice Branka Radičevića od Kaplarove do 9. brigade, 9. brigade od Branka Radičevića do 9. avgusta, Janka Katića od Branka Radičevića do 9. avgusta i ulica Milana Punčića.